sam rekla sinoći, ja ti ne značim uopšte koliko ti meni značiš, koliko... Ja sam se više zavozala nego ti ovamo tamo. On kaže, ja da mi ti ne značiš, ne bih došao prvo veče, onako pijen, mogu sam da imam koga hoću i šta hoću, većinu ovih devojaka u kući. Ja sam se odmah ogradio samo za tebe, odmah sutradan, da samo s tobom i bi u vezi. Na žurci sam se posvjetio tebi, nijedna druga me nije zanimala, onako pijen, ti mene znaš od došao. I onda posle, sad ja i moće sam ja pogrešila što sam terala na ime, a on je u stvari pogrešio. Da, ali on to nije radi iz inata. Hm? On to nije radi iz inata, a ti jesi pogrešila što sam terala na ime. Nemoj da ti to mi... Ja te razumem, ali ne valja ti to. Znam, ali ja to prošle posle... godine nisam imala u sebi. Sama to. Sebi se seraš usta. Da. Ali, na primjer, prošle godine ja to nisam imala. Zato što sam ja uradila neke stvari iz inata, pa se usrala sebi usta. Da, ali ja to prošle godine nisam imala to u sebi taj inat. Sad ga imam, zato što znam koliko sam bila dobro i nije izašla na dobro. Sad, mislila sam da će biti loše, da će biti dobro. Moraš da znaš s kakvim osobama radiš takve stvari. Ne, sad samo sama, nikome ne interesuje, muškarci ne postoje za mene, nijedan u kući. Pa će da vidimo ponašanje u narednih par dana, poželit ću. Ti bi meni pravio ovdje haos, ti si mali, kako mi je rekao? Oto, tako je. Samo, samo stavno. I on vidi moju ruku koja kreće ovako kod nje. Op, stop, stop. Izvinite, si se ti posesrila s mojom ulicom? Odakle ste rodice? Ako nećeš to dobiti, ne, neću te udariti. Pa ne možeš, ako ne izazivaj, da znam da sad neću da te udarim, shvati. A on kao, ne možeš i gleda onako smešno. Rekao, mogu, ali ne želim, ne zaslužuješ ti to. Ja, Izvić, kreće, znaš ono kad kreće ruka da... To ne zaslužeš i nećeš to dobiti. Kako me gledati, nećeš. A sravnala bi ga sa onim zidom, onako. Još pokušavam da bi rekao. Onda on, cijeli sam na kraju tvojom usta ovako. Sad ja hoću da mu spustim glavu, ja ne mogu da mu zahvatim, ja vam dođem do ovde negde. Ja. Rekao, sad ti, prošle godine sve što si dozvoljava, sad meni gledaš mrvice. Pritom nismo u vezi, a da smo u vezi, to ti se nikad ne bi desio, nikad te ne bi dovelo u tu situaciju. A odmah ja to sad ove godine odlučio sam odmah sve to u korenu da se sečem ovo. Sad sam se setila, izvinjujem, kad sam vidjela flašicu, ja rekla Ivana juče, rekao, možda on jedan kad nisi mogla da nađeš flašicu. I on kao dok, što rekao, ja sam ti je sakrila. Kažem što, rekao, snervirao si. Ja rekao, i nesuser sam ti sakrila. Kažem, da jebati, ja ga tražio je. Da, rekao, da stavila sam ti za stvari skroz. Onda sam se setila da će ti trebati i da ćeš da pizdaraš tu što ga nema i onda sam ga podigla, znaš. A sam stavila stvari da se ne vidi. Samo da izvučeš majicu i švorc, video bi se. Skoplja Beograd, Beograd i dalje na zemlju. Sve nešto isporedno. Zbog čega ti taj ožiljak? Upala sam u Begej. U šta? U reku. Kako si upala u reku? Brate mi, ono, klinci, razumeš, gledamo na talpe. Sad bilo nas je puno, talpa mala. I
da si iđeš s njim, morao si da preskočiš tipa toliko vode, razumeš, do ono... Idite vi, ja idem dole. I mi smo imali foru kad neko skače, znaš, ono, kaže nam da se mi pridržimo. I ne znam ko je skočio, burez, mi se zaljuljamo i popadamo, druže, nas šestaro popada stalpe. Pa da, nisam mogla da izađem. Ja sam izašla cela modra, isečena. Ovo, to je bilo ovako, otvoreno. Uopšte ne u sage. Ne znam. Imam je uglavnom u toku noći. A tad je najgore. Tipo, Ivan ono daj će razumiješ toplom, brate, kaže ti se umotavaš u sebe, u jorgan, a znojiš se. Ja se noći zapoštila. Sinoć? Ja, druže, ježim se, kažeš, a vrela. Znači, naš znači vruća, Ivan mi pipa ovako, kaže ti goriš, a ja se ježim. Ja sam izdara da me laksa, ovo je rekao, uvijela ovo, ući se osjećam. Popit. Tako bi imamo para na tvoje vane. Mi sad uvijek se iščupo nešto pravi. Izlazi! Vi nešto zapravo radite. Sve će mi ti ulaš ođa, sve to čiti, lagaj. Dobro ti upala sebe. Da. Potrudit ću se. Imam da operam šolju da napravim ovo. Ćao, Valentina. Ćao. Gdje? Zovem da ti kažem. Pre koliko se probudi? S kim pričam? Ništa, s vama samo. S nama tu i sobom. Nije raz da pričam, više s vama pričam. Je li hladno napravo, ne znaš? Ne znam se, izgubila sam se svijet, tako već ovec vas je. Duo ko ne jako ne. Ček, sad ću se vratim. Zamešam posle to. Kako veš što se...